Znači, ne, ovo je moj Božić i Nova godina i Uskrs i Dan zaljubljenih i rođendan i 18. rođendan i 28. rođendan i 25. rođendan. Tebi... Ovo je moj petak. Tako će biti tebi 28. rođendan. Ti sljedeći puni 28. 27. 27? Moj Bog, to 28. Puniš 28. Puniš 28 godina moja. Ajmo samo da idemo, znači još koliko sam uzbuđa, zvala sam Brodanicu još tri put ne javio, mislim. Jedno parking mjesto, drugo parking mjesto, ne možda izaći. Malo je na snijegu, ajmo. A? Pripremam se za... Kako ćemo staviti ovu... Dobro, stani! Kako ćemo staviti ovu mašinu? So this is love. Šta mi to imamo u gepeku? Na šta mi imamo u gepeku? Šta? 70 kila. E, aj prvo snajdemo, onda dobijemo snage. Aj. Pričamo o teretani, jedemo mek. Više nikad nećem jesti ovu hranu. Tako je dobro. Zašto život tako napravljen da hrana koja je ukusna te boji, a da koja nije ukusna te ne boji? Ti si napravljen u vremenu kad nije bilo civilizacije i ti si napravljen da ti uživaš u hrani, da bi jeo što više, da bi preživeo što duže. Problem je što mi stalno sad možemo da jedemo. Kako neki ljudi, kao što je Vesić, mogu da jedu koliko hoće da se ne boje? Stigla sa Andreas, iskoristila šifre. Vesić koristi šifre. Ne izakaže koja je šifra. Džubrejem. Zato imam bolje veš mašinu od njega. Nemoj da mi, ako mi uništiš mašinu. Šta što naš, mi slupo, ne? Da. Jako izgleda tako autobus. A kaka je lijepa, vidi. Ovo je mnogo teža. Teža, da? Jako je bila teška. Jako? Baš teška je, brat. Od 1 do 10. 70 kila. Od 1 do 10, 70. Eto, dobra. Pa di ti tamo, moram u tebi ići. Oho, će stati. Dovoljno, dobro. Dovoljno. Jo, šta je? A, za nogice da se ne pomerujemo. Ne jesu to pomerat, pa je jako teška. A je? Jeste nekad uključio mašinu? Ne. Nikad? Nikad. Piše da pre nego što opereš prvi put veš, možeš da uključiš na prazno da jedan ciklus. Nema, nema. Aha. Wow. Ukreće se. Vrti se i ne čuje se ništa. Veš mašina. Znači, ona naš se čula kao Transformers, vrate. Wow. Uradi sretna goca dance. Kako to? Sad ću ti ja pokazati. Ako ti neko to radiš. Oh my god, I'm so happy. I'm so happy. Wow, I'm so happy that I never had it. Ovati ljudi, god se ušao u god mod, treme sve redom, nema stajanja. Kad smo kupili veš mašinu, morali smo neki kao mod da 3,5 sata da se pere u prazno, nekako ja malo se raskravio veš mašina i konačno krećemo u pranje. 24 sata perem stvari u veš mašinu. Wow. Hoću da uzem onaj mokar veš tu. Ja moram ja nešto da uradim. Šta? Trebam telefon. To je mi jedan od najjačih TikToka u životu koji sam snimio. Sad ću mi pokušati. Ti je to prvo prala na ruke, ili šta je bilo sa tim? Ne, to je bilo u mašini, ali nije se dobro bilo opravo. Ah, gdje ovo što se pjesa skroz uništio. Ne znam da je pametno staviti mokar veš, pošto je težak, ali... Mašina je isto teška. I mašina sve da natopi veš. Šta će si dve, nije ti rođe za mre? Nećemo se štedimo, šta ćemo dve, to je nova mašina, prvo pranjamo.
Kako bi cijenila sad svoje iskustva 1-10? S ovom mašinom? Ne, sa životom trenutno. Milion. A šta ti želiš, da uđeš u mašinu? Možemo? Idi u mašinu, ajde. Šta si popio na mene? Ajmo, ajmo, trpaj glup. Ajmo. Po. Opa. Prljavež, idemo 1-2, prljavež, op. Koji je to miris? I ova lavanda. Briši. Ofuj. A se ne štediš, bok. Ajmo start, ljudi žele da vidi kako okay. Se pali veš mašina. Wow. 30. To je to. To je to. Uplašina, bok. Tako uvek rinjene. A se ne čuje ništa, bok. Ništa, samo veš. Moj kompjuter je glasnije od ovoga duplo, brate. Evo, sat 44. O, evo viš! Pa šta je maziš? Pa ne znam. Aj svijetli malo da imam kako iznutra. Wow. Viš, ovo se topi. Gledaj, jel se tebi sviđa ova mašina? Moram kao? Skroz je otišla vamo. I ova ne valja mašina. Di? Evo je skroz ovdje. Ne mogu ja da uđem. A šta smrdi neku paljevinu s osti? Wow! Ju, brate, ovo je skoro iščupalo. Ovo je ljudi ovo. Aj, ju, brate. Srna, brate, ja jedan pomeram kako se ona pomerla. Ne, zašto je jaka centrifuga. Ah, stavio se ja moju ruku. Treba na te, gdje su? Jel su što? Dobro, sad neće nigde. Muk. Ali je luda, brate, mašina, znači, veram. Snimaj Vesiću, ali ovo normalno. Još se pomerilo ovdje. Nova mašina, ja ću plaka, brate. Možda tako treba. Tolko se mrda, bok, tako se raspada cijel sve, brate. Stiker se odlepio, bok. Sad se ne pomera, ali se trese. Mašina ne valja, brate, moram da sperem veš, brate. Samo izvadi veš, stavi u sušilicu. Kako moguće nova mašina ne valja? Ne znam, brate, nešto mi nismo dobro namestili. Šta moguće da je težak veš? Moguće. Čisto je, a? Čisto je. Šta radiš sada? Bacujem su veš, da im kako će se ponašati sada. A, nisam očekivao muke, brate, na prvom danu. Nama je život savršen za YouTube. Uvijek neki problemi, brate. Ako mislite da imate problematičan život, otvorite YouTube kanal. Sve je u redu, mi smo idioti. Mi smo odvrnuli neke šafe, nismo izbalansirali. Ja sigurno da trebamo sve šafe da odvrnemo. Napisao. Može to zbog transporta da se ne mrda. Koji smo mi konjima, pa mogli smo da je uništimo. Sad ćemo da odvrnemo i molimo Boga da ništa nismo pokvarili. Postoje moguće da smo pokvarili nešto. Ajde se prvi dan pokvarimo mašinu. To vjerojatno drži taj bubanj, brat. Jeste, koji smo mi konji, brat. Jesne. Šta sam ovako s tim? Aha, ne znam. Okej. Okay. Okej. Okay. Sigurno treba to se izvedi. Pa to je posljedno. Pika. E, evo, izvukao sam kao neka 4 šrafa, nešto malo gumenirane su bili. Čak i vi niste odblokirali mašinu? Nismo. Pa to je jako loše. Pa ja sam rekao lepo to kad smo dobro, mora se odblokirati. Halo? Moguće, ne, u šoku sam pa zato ćutim. A, koji su mi konji. Dobro, ajde. Ajde, čujemo se. Ajde, čao. Možda gledaš na ovo pozitivno gocu. Bar smo naučili ljude koji gledaju. Tako da ne pokvari svoju novu mašinu. Kako sad znam da smo pokvarili ili ne? Znači, ništa me ne pitajte, mi nismo za nove stvari. Joj, braš! Koji smo mi idioti? Zašto uopšte oni prodaju, što ako neko ne zna čita? Kako će onda ono? Aha! Te da bude prljav ceo život zašto ne zna čita? Da. Gde je težak i život majstorski? Što sad nisi majstor, a? Pa težak je život majstorski, viš šta se dešava kad budeš, kad si majstor. Kad nisi majstor, ovo ti se ne dešava jer ovo ne radiš. Zašto spavaš majstore? Majstore, što ti nisi rekao nešto? Pustio sam da tako peremo dva puta veš, prvo onih 3 sata, pa onda 8, 5 sati radila mašina. Aj, ja. Samota, zašto nešto nisi rekao? I ti isto, ja tu perem i tvoj veš. Ili on kriv god. I tvoj veš perem, tu tvoje džempere. Sramota. Živiš ovdje, ne plaćaš ovu stanarinu, ne plaćaš. Pod mojim krovom ima da nameštaš veš mašine. Šta hoćeš, hoćeš ovo? Idi namesti ovo, ajde. Ajde, namesti. Idi namesti. Ne. A smo god su propali, brate.
Sam je sramota me sad da izbacim ovaj video i da upalim mašinu. Ovo je blame viđenje. Hladu je žao jako. Ti žao? Jako me žao, pogledaj. Njemu je krivo, neće još nikad to da ti uradi. Čemu sam sad? O! Znači, jadni kućni uređaj sa nama. Proveri da je ravno. Prvo pod libelu da li je. Viš? A, joj biti. Znači, moram da... onda produžim ovaj. A ovo gumenirano, kako da ga okrećem? Ko je ovo smislio, bre? Možda okrećiš na pogrešnu stranu. Ma ne, ja ti si mi pogrešno. Da, okrećiš na pogrešnu, pa levo je to. Ti si obrnuta. Jesam, da. Nema mi se smeti. Još malo. Vremenom će se olabaviti. Sam ti na desno, ajde. Pa šta da ga zav... Ima dva šrafa. Znači maticu zavrćeš, imaš šraf i maticu. Pa joj, nisam ni znao da ima dva šrafa. Ja ću plakati ako ovo ne uspe. Težak život moj istorski. Na greškama se uči. Skupa greška, bre. A ovo glupo bre što smo uradili. Vajne neće biti posledica. Ko još blokira mašine, brate? Svi su krivi, samo ne mi. Ko još ne čita u pusu? E, to je pitanje. Daj, što su mi tako glupi? Nadam se da je ovo posljednji klip o veš mašini. Dobro, tamo. Ne. Majstere, hoće li posti? Majstere, treba pustu. Mi su dosta slični, hvala. Update, veš mašina se uopšte ne trese više. Drugi update, ja još uvijek nemam oprane trenirke. Treći update, napolje je hladno. Četvrti update, sutra izlaze balkanske misterije. Tehnički ovaj klip će izaći posle balkanskih misterija, međutim, nadam se da su vam se svidjela. Ono, baš ja čekam sutra vidim komentare. Ali mi idemo kod Amila i Nele da oni gledaju jedan dan ranije. I čisto ovako malo se družimo. I da saznamo da li oni znaju da su veš mašine blokirane. Neko vidi pljunuo pre mene. Podigla se. Uspio sam. Wow, Dani, ja ne mogu da verujem, ali si uspio vrata ovo. A uspio sam i prvi put pa nije dugo trajalo, sad ćemo vidjeti kad smo ga vratili. Unreleased. Unreleased footage, južni metar, sedmi deo. Smota sam došto nije toliko hladno, bre. Nije ni meni hladno. Baš je onako proleće i malo uveče. Boga mi, počastili smo se. Biće ovo dobar film. Ako vi niste pojeli u liku grickalica kad ste gledali balkanske misterije. Šta radite? Da, ste uopšte gledali balkanske misterije. Potno je bitno da vas ljudi shvate ozbiljno. I jedna stvar koja ti najviše uništava reputaciju je kašnjenje. Zato uvijek savjetujem šta god da radite. Gledajte, dođite 5 do 10 minuta ranije, ako imate dogovoreno. Nemojte doći 50 minuta. Džubre, jedna ti uvijek kasniš. Znam, došli smo po Nelu i imamo 50 minuta da ubijemo. Zona 26, ako zaboravimo. Nikad te nisi pitao koji je tvoj omiljen broj? 9 i 6. Hvala na pitanju, moj omiljen broj je 419. Kaži šta bi voli smiljena moja. Evo, prošle misterije. Jedno pitanje, brzo prema što krenemo tvoje vlogmaš. Šta se radi kad se kupi nova veš mašina? Šta se radi? Da, osim što se uključuje struju i nakače na vodu, šta je treba se uradi? Treba da je opereš jednom praznom. Dobro. Šta se radi? Se radi to? Jesmo. Ne, a ne, ima ono, treba skineš one šipke unutra. Niste skinuli, a uključili ste mašinu. Da. Znaš koliko se tresla? Pa da, naravno, ne može da... Skakala je veš mašina po WC-u. Uuu, ovo ćete vidjeti na milom klipu. Uuu, fondue part 2. Što je ovo desno, levo? To je naklep. Dobro, ajde čekam, bit će vidjeti za tvoj klip. Gdje je najbolje, ali ti mi ja sve zajedno slatko. Krećemo akcija. Ajde. Gdje je zvuk? Jako je kasno, pa smo brzo požurili kuća već jedan uveče. Nisi stigli da snimim reakciju od Amila i Nele, njima se jako svidio film. Siguran sam da se i vama svidio. Sutra, veliko obaveštenje. To je to, menjamo život. Okrećemo novi list. Ma ne novi list, pišemo novu knjigu.